zaraženi i nezaraženi, dobrodošli u novi MIM REVJU. Dragi moji gledalci, da, došao je i taj dan. Mart mesec, ljudi moji, mart mesec, nova moda, Victoria Fashion Week, ovo mislim secret, svi maske na glavu. Tako da, odlučio sam i ja da stavim masku. Kao što već znate, dragi moji gledalci, vanredno stanje je u državi, moramo svi da peremo ruke. Tako da, hajmo sada da svi budemo higijenski prestrojeni i da gledamo mimove, zato što to uopšte ne utiče na vašu higijenu. Uživajte. Roli intro. A da, Vučić rekao da se ne ide više na posao, tako da ovaj što rola intro, ostao kući. Morat ću ja da idem da ga rolam. Sad ću ja da rolam intro. Sekunda. Ostavi sliku na našem Discordu, a ja ću da i gledam u sljedeći epizodi od kopiranja Pidipaja. Svet, koronavirus, Kina. koronavirus, svet, lepše mesto za mene da se širim. Pim te živote. Najbolji intro za filmove. O, da. Opljačkana banka u Zagrebu. Muškarac se predstavio kao Italijan i prijetio kihanjem ako mu ne predaju novac. Slušaj ovako, ja sam Italijan. Bonasera, senjorita, bonasera. Ako sad ne date pare, ću da kihnem ovdje. Ćao, odakle si? Italija. Već se če sebi ruku lik. Ovo kida, majke. Mudja, kopija, PewDiePie. Bravo. Bravo, svaka čast. Da li ste vi vidjeli da ovo PewDiePie radi što ja radim, bre? Nemojte da me zajebavate. Koga bi zajebavate ovde? Kad te roditelji probude u pola sami i kažu da ti škola počinje u pola osam. Ja. Ovo je kidanje. Ja dok čilujem i gledam uđu. Nemoj samo ovo da piješ, ovo je loše, brate. Pij neku vodu ili tako nešto. Slušaj me, ja sam profesionalac. Google prevoditelj, selling golf 4 bad condition. Kada prevedete na srpski, to zvuči prodajem golfa 4 garažiran i očuvan bez ulaganja. Treba mi je vazduh. Strašno. Gleda sliku, OG fanovi gledaju sliku i plaču. Muđe ćale DNF King. Tužni su jako što nema više trka. Pa da gledate kanal, videli biste da sam izbacio prošle nedelje, što hoćete sad koji kurac? Znači, ne maska i ovo. Balon, brale. Like, what the fuck, znate na koga me podseća? Na Sandy i Sunđer Boba. Lik je original. Sandy ona veveric i Sunđer Boba, zar ne? Šta? Molim! Pazite, ja nisam neki ekspert u auta, ali je ovo filter iz auta? Ili iz klime? Iz nečeg je ovo izvađeno. Prepostavljam da je iz auta. I ovaj lik stavio filter iz auta da filtrira sebi vazduh. I u svetu si poznat. Mudja. Da, ljudi moji, u Italiji postoji mesto koje se zove Mudja. I ne, to ne znači da je on koronavirus. Hvala lijepo, veliki pozdrav, nadam se što želi. Mudja u videu, Kalisi i Drogon. Uskoro krećemo ARK. Mi koji čekamo ARK. Ljudi moji, kao što možete da vidite, ovo je Bermudski trougao. Znači da se na istom mestu nađemo Kemiš, Marija Šerifović i ja. Mislim da bi nastala crna rupa i civilizacija, kao kako je mi znamo, bi jednostavno nestala. Jer muđina kreativnost i bam, otvara kutiju i nema ništa. Hvala ti lepo ti koji si napravio ovaj mim. Stvarno si govnar težak. Pozdrav za tebe. PewDiePie je opet krenuo da snima Minecraft. Muđa, aj si, here we go again. Jebi ga, brate. A stvarno mi se ne snima jebeni Minecraft. Ali ako moram, snimit ću. Muđa, kako si ovo prošao? Čale, zato što sam prvi.
Ali stvarno Čaletovo objašnjenje za neke stvari su neverovatna. Ali stvarno, neverovatna, svaka čast. Video sam Muđu u gradu. Muđu u gradu. Na neki način jeste. PewDiePie se ošišao, Muđa. Stvarno se ošišao? Jeste, da. A nema šanse ja sad da skratim kosu, zar ne? Bilo bi glupo. Osim ako ovaj video ne bi nabio 200.000 lajkova. World's first camera, znači pravljenje prve kamere na svetu. Ali ko je sliko pravljenje prve kamere na svetu? Sad ću da vam kažem. Ovo nije pravljenje prve kamere. Ova kamera je već napravljena. I oni su zapravo svi gledali u desnu stranu, jer u desnoj strani je ogledalo gde ova kamera slika, jer to ogledalo je slalo reflekciju na drugo ogledalo koje im je dozvolilo da slikaju ovu sliku. Tako da prva slika ikada slikana je selfie. Kaže, izgleda isto kao njegov otac. Ko je ovo uopšte napravio, jebote, kovac? Ali da stvarno, jebote. Ako ste mislili da su ovo banane, okrenite telefon naopako. Sad ne mogu baš monitor da okrećem naopako, ali... Kaže, da, to su banane. Moš bre, jebem vas u oči, da vas jebem, a ste vi izjebali. Barem je nekad bilo lepo. Vidi ovo, vrate, sve propalice do propalice. Strašno. Pogleda nas, joj bož. Ali ajde, okej. Okay. Ajde, može. Muđa, molim vas, slušajte me, ja nisam Fortnite igrač. Muđini fanovi, on je Fortnite igrač. Strašno, strašno. Špagete kao, ne, kao normalna odeća. Bela odeća, daj bugo su mažeš i upropastiš se. Uvek je tako. Jebeno mrzim špagete, lajk ako mrzite vi špagete. Hvala vam ljudi na gledanju, nadam se da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe. Vidimo se u nekom od sledećih videa. Ovo je bio Muđa. Veliki, veliki, veliki pozdrav za sve vas. Rapa, rapa, pa. Da, ovo je bio MIM review zapravo, ako niste provali. Štitite se, perite ruke. Perite ruke i uživajte, ljudi moji. Uživajte ovih nekoliko dana, nemate škole, tako da bit će jako lepo, bit će jako cool. Veliki pozdrav. Rapa, rapa, pa.